Pa ove godine će 29. decembra biti 22 godine kako Deja nije sa nama. 22 godine nedostajanja. Uvek kad se desi neka životna situacija, tebi prođe kroz glavu, Bože, kako bi Dejan sada reagovao? I ja imam tih lepih situacija sa Dejanom. Prvi put sam duvala travu sa Dejanom. Imala sam 26 godina. I on kaže, Hanu, ti si zaostala. Ti si seljanka. Zvao me Hani, šetali smo gradom, izazivali smo pažnju, ja u kratkoj suknji, a on je vrckao mnogo više nego ja. Družili smo se, pili smo, razgovarali smo se, smejali smo se, nadasve smo se smejali. I to je ono što mi je prva asocijacija kad mi neko pomene Dejana. Ono za čim imam jednu veliku žal, što nešto nisam uradila. Nisam mu rekla koliko ga volim. Da. Dakle, Dejan Nebrigić je jedna istorijska ličnost. On je istovremeno buntovnik protiv rata, antimilitarista, pacifista, feminista i stvaralac, književni i mislitelj. On je obogatio nekako egzistencije svake od nas, žena u crnom i šire, obogatio i naš antiratni angažman i antimilitaristički. Ja ne znam koliko stvari je Dejan sa nama radio, ali on je sa nama nekako jednu, ne samo politiku razvio antiratnog pogleda, nego je razvio politiku odnosa sa nama i ta jedna raznorodna skupina ljudi koja je bila kod nas, jedne strane izbeglice iz Sarajeva, iz Mostara, pa onda majke koje su žrtve velike ratnih zločina. Recimo, Milka Zuličić je majka bila Zvjezdana, čiji je sin otet na pruzi Štrpce. Zatim dolazila i Vera Vebel, tako da je Dejan nekako, kako da kažem, unio neke nove dimenzije u sve to što smo radili, tu jednu raznorodnost. Dakle, za mene on je jedan epohalan i po tome što je javno, jasno i glasno svoj antifašistički, antimilitaristički angažman je dopunjavao svojim jasnim opredeljenjem, iznošenjem javnim, glasnim u svom seksualnom opredeljenju i to je bilo veoma, da kažem, hrabro i nekako za neke od osoba
vrlo provokativno, a zapravo on je govorio, on je provokativan zašto je govorio, kako bi rekli, golu istinu, on je govorio i govorio, svedočio o svom životu i sve što je on radio, on je tako i mislio, tako i govorio. Dakle, jedan potpuni sklad između onoga što je pisao, mislio i radio. Pomogao Dejan u mnogim stvarima, ali je, ako mogu da kažem za neku moju feminističku, antimilitarističku da kažemo, koncepciju, jeste što je taj pojam dezerterstva koje sam naučila od Dejana, nije samo jedan otpor prema ratu, niti prema vojnoj obavezi, nego je to dezerterstvo kao čin kršenja svih mogućih konsenzusa, nametnutih dezerterstva i nametnutih uloga. To je znači neki transgresivni, subverzivni čin kome se ti suprostavljaš potpuno bilo kakvom vidu lojalnosti državi, naciji, domini. Ja sam naravno to razvijela i kasnije, ali meni se to svidilo da se nadopunim to transgresivno, prestupničko, dezertersko ponašanje izvan te sfere vojne obaveze. Evo, to mi je nekako bilo jako važno što sam ja učila od Dejana. Sa Dejanom nije tako bilo jednostavno komunicirati, veoma često je Dejan je zapadao u krize raznovrsne, tako da smo mi, taj odnos naš stalno je bio, da kažemo, i nježan i kreativan. Nekako je imao tu jednu tako nježnu sestrinsku potrebu da za tješenjem i nekada se to dužilo i na čitavu noć u jednom malom sobicu koju sam bila u tom redu. Dakle, ja sam ga onda molila, Dejane, ja moram da spavam, ja ne mogu da se, ja moram da ustanem ujutro, mislim, ja moram zaista da spavam. Samo ovo da ti ispričam, tako da me to posjećalo na to romantično drugarsko povjeravanje i tako neki odnos topline i brige i imam puno, mislim, da stvari koje sam mogu da prizovem u sjećanju, ali stalno je to bilo nekako da jako nježno i prisno i veoma, veoma iskreno. On je bio jedna od nas.